sam. Bilo je, bilo je fantastično, ovi momci imaju karakter i mogu da kažem ono muško što svi kažu da treba imati na ovakvoj strani protiv ovakve ekipe, dakle Seger, posle ovako prvo poluvremena kako smo imali. Nismo se našli, iznenadili smo se, ali nismo smeli to da dopustimo. Nažalost, drugo poluvreme, na našu sreću, smo odigrali dobro. Srećan sam što ovakve trenutke delim sa ovakvom ekipom. Šta se promenilo u stacionicu? Evo, gledaj. Šta se promenilo u stacionicu? Samo smo pričali dva minuta između sebe i rekli, momci, od ovde smo došli. Možemo ovo, možemo. Možemo, nemoj od ovde smo došli sa ovakvom situacijom, sa ovakvim momcima. Ovo je nešto fantastično. Opišti mi sezonu Dejana Milosavljeva, nešto si mi rekao offline, u Brestu. Mali ote, doktor, samo taka neka produži, neka oslabe 10 kila i to je to. Reci mi, reci mi, sezona, treći put na Final Fouru, a možda najslađe. Pa da, site ne otpišava na početok od sezona. Vidite što se slušao, mislim. Strašna, strašna pobeda ova za nas. Mnogu teškot imam me cela sezona, pokažav me karakter, pokažav me. Deka rakometot ne je samo pari, ne je samo... Deka ovo je igrat, igrat, site. Ne znam što da kažem, stvarno.